Xbox. Ovo je sramota. Sen čekaj, Steve Akcini san. Koliko se ja i derem, čekaj. Istiraće me komšinica svega mi. Reporta će me. Mene se čet komšinica počela strašiti svega mi. Kaže mi onaj... Neku noć se drao, mene bilo strah da dođem, kaže. Zvučao si onaj... Zvučao si... kako reče? Agresivan, zvučao se agresivan. Kad sam onog... kad sam se drao na onog ispred kuće, što je bio pljačko kuće, kad sam se onog proderao. Znači, moramo biti malo tiši, napomenite me kad se derem da malo... Poslije 22 smo tiši, može jedan spavat. E, šta sad?